ste malte ne prvi komši, je li tako, Filipa Cara? Pa evo, treća kuća odavde. I ajde, recite mi par reči o Filipu. Kakav je bio, kakav je Filip, kako ga, ga od detinjstva znate? Pa ja ga od malih nogu ga ja znam i ljudina je bio uvijek. Htjelo je pomoć svakom ovo, ono. I sad ja ne znam u što se upetlja ovo, ono, ali to su manje više glasine. Manje više glasine. Nego, dečko je bio na svom mjestu. Jel? Dečko je na svom mjestu, evo. Jel bio i zavodnik ovako, jel vole ga, vole devojke? Ja hoću da kažem, ali slobodno. imao je svaki dan, dobro. Drugu devojku? Pa drugu, normalno. Jedan od najbližih Filipovih prijatelja, u razgovoru pre intervjua otkrio si mi da ste prijatelji već 8 godina, jel tako? Pa ajde, Bruno, šta možeš da mi kažeš o Filipu? Pa da je dobar dečko i dobar prijatelj i ono, ko brat mi je, ko familija. Dobro, i delite tajne jedan s drugim, tako, jel tako? Tako je. Reci mi, ispratio si dešavanje u Zadruzi, jel tako? Jesu. Ispratio si čak i Filipa u Zadrugu, pa ajde, otkri mi kako izgleda taj vaš posljednji, da kažem, susret pred njegov ulazak. Pa jedva je ušao unutra. Kako, zašto? A lijepo je, nije lako to ni ući unutra. Jel se predomišljao? A predomišljao se, ali dobro, ušao je unutra i to je najbitnije. Kaži mi, ajde da iskomentarišem odmah na početku, kako ti se čini njegova veza sa Dalijom? A to je njegov odabir, glupo je da ja to uopće komentiram. Svako ima, ja sam imao svojih odabira pa me nije niko komentirao, onaj ko te voli, volit će te ovako i onako. Dobro, je ta situacija svojstvena Filipu, da li smatraš da se on prirodno ponašao u Zadruzi? Pa prirodno se ponašao, to su situacije koje se vani događaju non stop. Jel mu se uvijek možda je neko događa? Treći postoji, da nije bio on, možda je bio neko drugi, to je tako. Jel mu se možda događalo, to je isto i napolju? Da. Pa da. Jeste? Normalno, kome se to nije događao, kogod je po vani, ko je malo, ono, moralo mu se to dogoditi. Dobro, a reci mi kako se ovdje po Crikvenici komentariše to, da li ljudi gledaju, prate dešavanja, da li komentarišu, da li je to sluškuješ komentare? Pa vjerovatno neki, ono, sad ja to puno ni ne gledam ko šta slušam, je ono, jedno bliski krug ljudi s kojim jesam. Uh-huh. Evo, ako kompetentan si da mi daš adekvatan, ispravan odgovor na moje pitanje kako i porodica komentariše sve to i da li ga oni podržavaju. Dosta se stvari spekuliše napolju, pa me zanima kako njegova porodica gleda na sve to. A porodica gleda dobro, možda ono, možda je majci malo to drugčije ovo ono, ali sve u svemu bit će to sve u redu. Šta to znači drugčije? Mama to ni ne podržava malo. A vjerovatno da, ona mama to ne podržava, ali to je reality, to je takav stil. To što treba, to radi. Za razliku od tate. Tako je, tata je ljudina brutal. Tate malo pre, možemo da otkrijemo, sede ovdje sa nama, ali kada smo rekli da palimo kamere, tata je... Da, ostavio me samog tu. tata je ostavio Bruna samog. U zalog. Da Bruno sam priča. I tata je neko ko na to gleda normalno i da je to, kao što si sam rekao, svakodnevica koja se dešava ljudima, ali tako? Da. I tata kaže da ukoliko bi sutra Filip odlučio da dovede Dalilu kući, da bi vrata bila otvorena, ali tako? Normalno. I kako biste vi reagovali, kako bi društvo reagovalo da dovede Dalilu? Pa što se mene tiče, možeš dopelja koga god hoće. Koga god hoće. Normalno. Meni da i frajera dopelje, ako ga volim. Šta da radim, mislim, to je njegov odabir. Pošteno. Sa druge strane, kako gledaš na njen taj odnos sa još uvek aktualnim mužem, na tu cijelu situaciju, na njegovo ponašanje, da li se i koliko to komentariša u okolini? Pa dobro, ja ne znam ko to komentariša, ne gledam te komentare, ono, meni, ono,
ne znam, kako vi komentarišete? Neko je slab tako na curu, pa ne zna se kontrolira, pa to iskontrolira nekako drugčije. Svakome je teško, normalna stvar. Reci mi, rekao si da ne pratiš redovno, ali da pratiš samo njega. Da li postoji nešto što je uradio sa čim se ti ne slažeš? Kažeš, evo ovdje je pogrešio. Pa koliko sam vidio, nije. Možda ne treba neke razgovore sa nekima ono da dođe do ruba konflikta, to nije mjesto da se neki konflikti rješavaju tamo. Mm-hmm. To je reality, moraš biti ono zanimljivi, ovo što treba, a ne ono. Šta je ono što Filipa može da istera iz takta u ovom trenutku? I čega se plašiš da bi ga isteralo iz takta da bi mogao da poludi? Pa da li je to Denov ponašanje, ponašanje kog drugog reality učesnika? Ne znam, za sad se ponaša odlično. Mm-hmm. Baš ono kako treba. Znači, ulazi u njihove svađe i ovo ono, neko oni rješavaju sami šta imaju i to je to. Mm-hmm. A bio je na rubu... Čak protiv njega ne kaže ni jednu lošu riječ. Ovo ono, protiv nego Dena, ono, još i njoj kaže da neke stvari ne radi, da ga ono... Mm-hmm. Da u biti njega ne izbaci iz takte, onda njemu dolaze i pitanja i ovo ono i onda njega to izbaci iz balansa. Matej, reci mi, kako ti gledaš na njegovu učešću u Zadrsu? Pa gledajte, ne znam ovoga... Kako bi rekao, kako gledam? Kako ti se čini njegovo ponašanje? Pa, da li si zadovoljan? Ove sezone puno bolje nego prošle, to moram reći. Prošle godine znao biti malo možda prenagal u nekim situacijama i možda ispao u biti kakav nije u stvarnosti. Možda neki ljudi su i komentirali neke ružne stvari i tako, ali čini mi se da ove godine se i naučio i kontrolirati sve i čini mi se puno bolje. Iako ne pratim ono intenzivno, ali ovo što sam vidio mi se čini da je puno bolje nego prošle godine. Kažeš u stvarnom svetu. Pa da, ono, bilo je neko vrijeđanje. Kakav je Filip u stvarnom svetu? Pa gledajte, bilo je nekih tamo vrijeđanja, nekih djevojki malo i to, malo ga ponese, možda pa nešto ružno reći, ali ja znam da je njemu u biti bilo žao poslije i tako i vani kad neka tako malo ga ponese, onda nešto ružno reći pa mu poslije bude žao, on uopće ne misli tako. Nego malo, ne znam se iskontrolirati u tom trenutku, onda su ljudi tako njega gledali da vrijeđa možda tako, ali on uopće nije uopće takav u stvarnosti. Sad recimo, jeste vi iznenađeni ovim što je on ušao u zvezu sa ženom koja je u braku i čiji je muž isto tako u realityu, to nisu svakodnevne scene? Ja uopće nisam iznenađen. Nisi iznenađen? Ma kakvi. Je li on imao, evo pitala sam malo pre i Bruna, da li on imao već takve ispade? Imao je svega, imao Bani. Svega. I takvih situacija? Ma i takvih, i gorih, i svega. Koje su gore od ovih? A dobro, da sad da ne govorim konkretno, ali bilo je svašta nešto, bilo je situacija svakakvih. I on može da se tako nosi da sa tim? Tako da ovo ništa novo za njega, on je to živio tako, on tako živi vani, on ništa ne glumi, on je takav i u pravom životu. Jel smatraš da se on zaljubio u Dalilu? To vam ne mogu reći jer ne gledam toliko intenzivno, ali on je tako zaljubljiv prirode, on jako voli djevojke i mislim da nije isključeno da se zaljubio. Nije isključeno? Nije isključeno. Ajde, otkrinem kako to komentarišu ljudi ovdje u Crikvenici, šta oni kažu? Pa gledajte, neki komentarišu pozitivno, neki negativno, neki ljudi koji ga možda ne vole i ovako iz privatnog života, onda na taj način pokušavaju i ono, komentare neke ružne na taj način, ali ne mogu u stvarnom životu, onda preko interneta ili tako nešto nađu situaciju da ga uvrijede ili vređa, ali to je bez, ono, kako bi vam rekao. Mm-hmm. Ne ideš za tim, nebitni su ti ljudi, oni samo na internet komentiraju i to nebitni ljudi. Da li ti konkretno podržavaš tu vezu? Pa ja podržavam njega svakako. Ja njega svakako podržavam. Pogotovo ovoj sezoni, jer se jako ljepše se ponaša nego prošle godine sam možda mrvicu je bio malo prenagal u nekim situacijama, nije se iskontrolirao pa je rekao neke ružne riječi, iako ja znam da njemu poslije bilo žao. Jedino to bi možda mrvicu ono, što mi se mrvicu nije svidjelo, samo to. A njegov odnos prema Dejanu? Kako to komentariš? Prema Dejanu, ne mogu vam sad reći da ne pratim toliko intenzivno, tako da vam ne mogu reći. A što se tiče Dalile, sutra da je dovede u Crikvenicu, jel biste... Koju god ona dopelje, ja ću nju gledat, ovoga, da je njegova koju god dopelje.
Samo da nije dečko. Porodice uz njega, ali tako? Je, je, je. I... Malo, majici je malo teže možda to pratiti, jer tako su ti reality, znate, svašta. Promoviraju se takve stvari da možda malo teže to majici zagledati, ali nama je to interesantno i zanimljivo i tati njegovom i mi ga podržavamo svi. I obitelj isto, vjerovatno njima nije isto gledat koji nama, ali svi ga podržavaju. Majko vjerojatno pogađaju komentari, je li tako? Pa gledajte, ja ne znam to, ali sigurno da da, sigurno da da. Ako ide, ako čita, svašta se može vidjeti u komentarima. Ali ga se nestrpljenjem iščekuju napolje, tako i da ga vide? Sigurno, sigurno. Koji svi mi. I ukoliko odluči s kojom god da dođe? S kojom god. Ona je njegova i to je to. Ti ćeš, pretpostavljam, nastaviti da ga podržavaš i gledaš, naravno, li tako? Naravno, svakako. I predviđaš koliko još devojaka do kraja realitija? Kad je on u pitanju? Možda dvije. Oko dvije. Do dvije do kraja? A oko dvije. Može i tri, jedan, tri. Dakle, bit će svega. A možda je ostane na ovome, možda se stvarno zaljubio i možda stvarno... Sad ne znam, ne pratim toliko, ali ako si zaljubio, stvarno možda tako i ostane, možda i dovede i tu, možda... Poslije realite isto nastave, ima takav odnos i kao god bilo. Kako komentarišiš njegovo učešće? Kako komentarišem ili komentiram, tako nebitno, podržavam ga. Vidim da je tu, ajmo reći, neka emocija između njega i Dalile. Ali opet, koliko sam ga pratio prošle sezone, koliko je on radio te stvari što je radio, sada ja ne mogu otvoreno reći iskreno da li je to ono stvarno, ali po njemu vidim, po njegovim reakcijama i tome svemu, da se on čovjek da se zaljubio. Možda ga to, kažem, opet prođe za mjesec, dva, tri, ali ja sam zadovoljan. Pa svi drugari komentarišu da on zaljubljive prirode i da ga brzo prođe. Čak i, pardon, mogu reći što je obazir prema Dejanu, prema tom istom Dejanu. On ima, taj čovjek ima obzira i prema Dejanu, prema svima ostalima, tako da, evo. Stvarno, ono. Pa sad bi mnogi rekli kako i da ne bude obazriv kada mu je oteo devojku, odnosno ženu. Oteo ženu, a neko bi možda bio džubre prema njemu. Pa dobro, ali to ne bi bilo korektno još da pored... Pa ne, uz sve to... Jel smatraš da on njemu oteo ženu ili... Žena je žena je sama njemu došla. Sama došla? Sama mu je došla. Smatraš da ona njega već označila kao neko koje se sviđa pre nego što će i Filip preduzeti taj prvi korak i da je ona njega zavodila ili? Možda je čak i to bilo upitanje, možda je to još iz prošle sezone ostalo. Možda ona njega pikirala i prošle sezone, ako dok ga je bio već, u realitiju. Kad ga je već upoznala, evo zašto ne. Još s tim ako nije bila zadovoljena sa Dejanom, šta? Ali ona nikada nije isticala pre toga da nije zadovoljna sa... Da, van toga, nego kada je to bilo pre koliko, pre dva tjedna, kada ona je rekla da ona više nije zadovoljna ovo ono. I tu su folk krenule te simpatije prema Filipu i eto, desilo se, tako da... Filip sa te strane, koliko sam ja pratio, koliko sam gledao, nije toliko kriv, ima i on. Tu jednu krivicu u sebi, ali 80% nije kriv. Žena se zaljubila u njega. Mislim, zaljubila, ajmo reći zaljubila. Pokazala simpatije prema njemu, on je to prihvatio i to je to. A kako ti mišljenje imaš generalno o Dalili? Šta bi, primjer, rekao Filipu da si u situaciji da pričate sada o tome i o njegovoj vezi? Da li bi rekao da si 100% za to ili bi mu rekao da bude malo obazriv? Kako bi se ti postavio? Ako je on zadovoljan, ako je on siguran o to što radi, neka ostane stavljena. A da li se tebi izgleda, Filip, kao siguran u to što radi? U to što radi? Trenutno da. Bez obzira na njegove i Daliline svađe, koje su intenzivne? Pa mislim svađa, Filip ko Filip i prošle godine i prošle sezone isto bilo svađa i toga svega, tako da ono, trenutno da. Jer mi djeluje mi ono, ajmo reći kao neko, kao ona što sam primijetio da ga onako, neću reći obuzdalo, nego ono, ajde ide njoj na onu ruku i na vodu, tako da... I vi ste svi jednoglasni ovdje, ukoliko on odluči da je dovede, da ćete i vi prihvatiti. Njegov izbor, njegova stvar, nije moje, tako da... Dobro. Niti moje, niti Markino, Perino, Žikino, ovo ono, tako da to ja... Nemam šta njemu reći, ne može, sada... Da. Tako da. Daniele, kažeš da si sa Filipom 10 godina
da vaše poznanstvo i prijateljstvo datira 10 godina. Kaži mi, šta možeš da kažeš o Filipu Caru? Svako kaže za svog prijatelja, pa on je super. Pa samo najljepše stvari mogu reći. Znači, stvarno, Filip je ono, super dečko. Hajde, ispriči nam neku anegdotu vašu iz izlaska, nešto. A šta bi sad ispričao? Šta te prvo asocira na Filip? Ludost. Ludost? To smo vidjeli u zadruzi sad, da, tako? Jel ovo krajnja ludost? Jel komentarišeš da je ovo ludost, smelost? Kako bi rekao ovo njegovo ponašanje? Šta je to? Ili je to baš car? To je on. Pa to je on. To je on kako živi i kako diše, kako bi se rekao, da. Jeste se iznenadili kada je sve ovo počelo se dešava u ovoj drugoj sezoni? Kako misliš? Jel vam je bilo iznenađenje kad je ušao u vezu sa Dalilom? Pa dobro, šta znači iznenađen, no, nisam iznenađen baš, ali ne znam šta bi te rekao, malo više možda sa njezine strane nego sa njega, ono, mm-hmm. recimo tako. Da. Tako gledate? Da, tako ja gledam, da. Aha, mislite da je ona više zaljubljena u njega i da ona njega namamila, odnosno da ona njega zavodila? Ili da ona nije korektna u tom trouglu? Pa ja mislim da oba dvije strane su tu zagrizle, kako bi se rekla, pa da... Da je hemija proradila? Pa da. Pa kaži mi, kako komentarišeš njegovu vezu sa Dalilom? Kako ti gledaš na tu vezu? Jel ti se sviđa kako se ponaša ona prema njemu, on prema njoj? Kako gledaš? Pa dobro, on se puno ne mijenja što se tiče, on je uvijek isti što se tiče veze, on ima tu neku svoju, kako se kaže, mušku stranu i drži se toga i to je to. A što se nje tiče, on to možda i ne bi volio baš da komentarišem. Mm-hmm. Je li on ljubomoran kao što se predstavlja u zatvoru? Pa sigurno da. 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 Mm-hmm. Dakle, ništa ne folira tamo? Pa on generalno ništa ne folira. On je takav kakav je i on to, kako je vani, tako je unutra i... Zna da se nosi sa tim, da kažemo, neredovnim ili vanrednim situacijama, kao što je to i ovaj trougao u koji je upao. Zna nekako da balansira u tom odnosu. Jesi zadovoljan kako se postavio prema Dejanu? Pa to mi se baš sviđa, da. Lijepo, ono, ima lijepo ponašanje, da. Mm-hmm. Šta ti se najviše dopao? Pa da ima tu neku brižnost, kako se kaže, prema njemu, da ono, da ne ispadne baš da je, kako se kaže, ni on u krivu, ni ne znam kako bi ti rekao. Ono, mm-hmm, da ga ne povredi. Da. Izbjegava da ga povredi baš dodatno. Baš to, da. A je li svestan, ili se vidi po njemu da je svestan da nanose Dejanu bol? Pa sigurno da. Je li to njega možda koči, šta misliš? Nije to ovakva situacija, mislim. Kad si s nekim oženjen i da normalno da ti je neprijatno i kao osobi s kojom si ti tamo, onda kao sad sa Dalilom, da ti sigurno ne brija to. Ono, mm-hmm. U malom si prostoru tamo i normalno da čovjeku to smeta. Mm-hmm. Jel misliš da ga to možda i koči i dodatno sigurno, u vezi sa sigurno, Dalilom? Sigurno da. Da možeš nešto da mu poručiš sada, da te čuje, šta bi mu rekao? Pa da nastavi tako kako je i da je dobar, da ga podržavam samo jako i to je to.